Nikolina Đekanović iz Banja Luke i Velid Kandžić iz Kaknja. Nikolina, 22 godine, u timu kod Milija, dva asa, prva pesma, Lepa Brena je u pitanju. Ovde je Nikolinin momak, dečko, dobrodošao. Dobrodošao. Ti navijaš za svoju devojku. Naravno. I da vidimo kako je ona to sa Milijem rešila da peva. Noć, svako na svoju stranu, gasimo zadnje svetlosti sjaj. A sutra kad vidimo se po danu, ćutimo, niko da kaže kraj. Jer sutra sve biće sve kao pre. Jer ti i ja, ja i ti kod vasa, takvi se nikad ne rastaju. I kada nam stane pesma iz srca, jer sutra sve, bit će sve kao pre. Pada noć, naša soba je sama, na krevetu tu pidžama je par. Na stolu štos za bolji život reklama, u pepelu skoro ugašen žar. Jer sutra sve, bit će sve kao pre. Jer ti i ja, ja i ti kod vasa, takvi se nikad ne rastaju. Banja Luke, odlazimo za Kakanj. Velid Kandžić, dobro poznato lice, kao i njegova pratnja Kenan Derišević, naš takmičar iz ovogodišnje sezone. Prvi put si u ovoj sobi ovde. Prvi put. I sad vidiš kako sve to izgleda i kako se čuje. Znaš, Velida iz takmičenja, on je u timu Snežana Đurišić, Safet Isović. Zarasle su staze moje i sad sad soba emocija. Apsolutno. Da. Sad sve vidiš ovde i žiri, i pevača, i reakcije, i publika kako reaguje, i glasove. Evo, trenutno Velid ima dva glasa, Cece i Viki, a Ana za Nikolinu jedan glas. Stazama sam prolazio, kad sam drago Uspomen.
zaključenje koje peva sledeće subote, tu sam. Hvala Kenane, hvala Velide, ponovo Nikolina Đeganović iz Banja Luke, Crni leptir Dragana Mirkovića, tako? Da. Druga pesma koju izvodi tvoja devojka, brže zdanje. Ti si u mom nežnom srcu polje makova, za jedan tren posadio. Veštom rukom šarovnjaka kule od snova, do oblaka sagradio. A onda si moj crni leptiru u noć odleteo. Samo mali cvet što si preleteo. Ti si moje nežno srce u crveno za jedan tren obojio. I tvrđavu duši bez jedne bitke si osvojio. A onda si moj crni leptiru u noć odleteo. Jer ja sam bila samo mali cvet što si preleteo. Zato hajde crni moj leptiru, prave stvari nikad ne umiru. Hajde vrati se bar na tren, jer bio si savršen. Ceci i Viki dodošli glasove za tvoju devojku, ima tri glasa, trenutno Nikolina. Sad ponovo momak iz Kaknja, Velid Kanđić, taj njegov Sean Penovski osmeh na licu traje. Ti si pevao sa njim, je li tako? Da, jesmo. Vidi ste da u duelu, je dan. I mi se poznajemo i pored takmičenja već tako vremena. Tako? Ledo ti je lice, srce kao led, patio sam nekad na tebe red. Srce kao led, patio sam nekad na tebe red. Ma ima pravde, ma ima Boga, ja opet ljubim, ti nemaš koga. Ma ima pravde, koliko toliko, sa mnom je neko, a s tobom niko. Zajedno sa Cecom, Đuskiju na pesmu Šabanu Šaulić ima pravdi, ima Boga, je li tako? Tako je. To je tvoj neki fak isto? Da, stil potpuno isti. Isti. Ti si spremao za sledeću subotu, je li tako? Apsolutno, naravno. Dobro. Ma ima pravde, ma ima Boga, ja opet ljubim, ti nemaš koga. Ma ima pravde, koliko toliko, šest, četiri, sigurno, to šest, moram četiri, da kažem sa šest glasova, dok Nikolinine glasove šest, pet, i dalje broj mi. Šest, Nikolina šest, pa šest, sad, šest, kako ćemo ovo? Šest, šest. Super. Super. Dobro. Ništa šest, šest. Ne, šest, šest, dobro. Mislim, ne da imam nešto protiv Nikolina, tamo posla, videla si ti o čemu se radilo. Tako da Nikolina Đekanović, bravo, čestitamo, devojka iz Banja Luke. Hvala. 22 godine. Milijeva predstavnica i naravno Snežana je već Velidu iščestitala, naravno sa pravom i svaka čast na tome, ali ćemo poništiti ove glasove i naravno bit će preglasavanja. Dobro, glasamo, idemo, 3-4 sat. Velid Kanđić 5-1, dakle u preglasavanju sigurno Velida gledamo u četvrtfinalu i slušamo, čestitamo na tome Velidu. Hvala lijepo svima, hvala publici i hvala žirima. I hvala mom mentoru, naravno. Ma naravno, hvala. Šupen! Pa ti ovdje u četvrt finale. Velide, kada si ispao u prethodnoj sezoni? Isto u četvrt finalu. U četvrt finalu. Dobro. Sljedeći krug kola. Pa isaćeš. Preskoči ti četvrt finale. Taj je krizni. Preskoči četvrt, idi odmah tamo. Evo, direktore,
Ne, odlično. Odličan si bio večeras. Ali ljudi, nešto evidentno, stvarno, kad si kod Snežane, ti si... Realno raste. Ne, odličan je bio večeras. Koliko smo skinuli nosa? Bravo Snežo, pohvale, bravo. Odlično. Ali dobro, samo da vam kažem, i taj nos malo mu daje specifičnost da znamo ko je. Pa odmah čuješ da je to ko? Pa velit. Da se zna, znači da više ne radim na njemu. Ne. Više mi ga 10 godina, vada. Ne. Velite, šta kažeš? Pri koliko si se pojavio, velite? Šta kažeš? Mislim, 2014. Tako je, pre 8 godina, dobro. Evo, Ceco, da čujem tebe. Ne, on je večera zaista, mislim da je ovo njegovo najbolje izdanje. Yes. Tačno se vidi gde je Sneža to korektovala, gde je to... Jednostavno, fenomenalan si bio večeras. Yes. Hvala lijepo. Fenomenalan. Hvala. Što se Nikoline tiče, druga pesma mi je bila odlična. U prvoj mi nisi bila toliko sigurna kao u drugoj. Mislim da si sjajna pevačica, ali nekako ja tebe najbolje vidim u pop muzici. Imaš odličan raspon glasa, super je što možeš da pevaš i ovo drugo. Ali si mi nekako sigurnija kad pevaš pop muziku ili ja možda grešim. Je li Nikolina? Šta? Pa moguće, da. Moguće, ali? Volim jedno i drugo da pjevam, ali nekako pop možda mi je više... Svakako, Lutko, čestitam, srećno. Hvala puno. Srećno. Ali Ceco, dobro, otpeva prvu pesmu. Ja nisam čuo pored Brene da je neko otpeo ovako kao što je... Razvila je, to je jedan od najtežih pesama za interpretaciju u celom... Znači da ne komentarišemo onda. Da, nemoj da komentarišete. Nema potrebe. Ajde, da čujem Anu. Jeste, Nikolina, zaista si majestralno izvela prvu pesmu sa onim onolikim rasponom. Meni se dopala i druga. I u preglasavanju nisam gledala... Glasala sam za tebe. Ti se meni večeras onako bila... Čuje se napredak, čuje se da radiš, da vežbaš, da... Jeste. To sam ja osjetila, eto. Dobro, Boske. I oto da nagrada. A velite, čestitam ti. Čestitam ti, bio si perfektan. Svako D sam čula na kraju reči. Hvala lijepo. O, verovatno, zahvaljujući Snežani. Da. Mora to. Ali koliko je Velid napredao, evo kad se setimo, pre godinu, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Pa imam dovoljno staža da sam naučio, eto. Bravo, momče. Naučio, da. Čega, ba? A Bosna, ipak. Ma ja što... Nemoj č, ostani na naučio, to ti je najslađe na svijetu. Da se zna da smo izbrali. A pevaj sa č, pevaj sa č, a u razgovoru naučio može biti. Slušaj, kad bude pjesma sa č, ja ću to da naučim. Boske, izvoli. Pa ja bi se potpuno složio sa Anom Bekutom, ona to vrlo dobro observira, tako da je teško sad nešto novo kazati, ali mislim da za prvog kandidata, lijepo je ovo što Mili s tobom u drugoj pjesmi pokušava u ovu komercijalnu narodnu priču da te uvlači, mislim da si ti bolji popjevač nego ovdje. Tako da, eto, toliko samo bi dopunio možda, Ana, ako dozvoliš to tvoje izlaganje. Hvala. Što se tiče drugog kandidata, mislim da si bio najbolji večeras, s tim što malo, ipak imalo je neki greškica u dikciji Sneža, vodi račun, nisti iz Niša, nisti u Niša, e, pa onda izvinjavam se, vodi računa, nemoj, sjećam, nije sjećam, nego sjećam, da se sjećam, a nije da se sjećam. E, pa nije baš tako, otpeo, ajde, nemoj da ga karikiraš. Ja, Popoviću, ako ne dozvoljavaš da komentarišem, iako, evo, sad ću ti reći, ma bio si fenomenalan, ma to je pravo, pa mi nikad nismo to čuli, ma svaka čast. Da te ja nešto pitam. Pa, najbolji sam. Šta to Bog nije video što su ljudi videli? A, jel već kraj? Nije. Nije još, pa niko nije, pitao sam sve, ali niko ne zna. Niko ne zna. Hoću da kažem. Ajde. Pa Bog je, narod je vidio starijeg brata, a Bog nema starijeg brata. Nije, Bog nema starijeg brata. Bravo. Bog je najstariji stvoritelj naš. Bolje ono moje s harmonikom. Aha, to je realno. Da. Nije može. Tačan odgovor je harmonika. Može i sestra. A onda Bog nije video ni svoga oca, a narod je video svoga oca. Pa, ja sam rekao. Ni sve krvo. Ja, sad je lako observirati. Bog nije video svoga dedu. Jao, Bože, prekinite, brate. Ni odujaka ovo. Jednostavno, to je
To aj dobro, šalili smo se, idemo dalje. To smo odgonetili. Bog nema starijeg brata. Bog je stvoritelj. Dragom Bogu hvala što smo svi ovde i da se dugo družimo do iduće sezone. Dobro. Dugo družimo do iduće sezone. Velide, odličan si bio večeras. Zaista si pevao dobro, sveže, vedro i sve je bilo u redu. Nikolina, ti si strašna pevača. Ti zaista pevaš jako dobro. Tvoja boja glasa je prelepa. Tvoj raspon glasa je fantastičan. Prvu pesmu si pevala ubojito, tačno. Ukrasa narodnjačkih nema. Ni jedan nije izašao. Ja znam da to tvom mentoru nije važno i da njemu to ne treba, ali ta pesma je napravljena i pevana kao takva, što ne kažem da sad i ovo nije u redu. Tu pesmu sam ja producirao, izvini Marija, ja sam producirao, to je sa albuma koju sam radio Breni. To je jedina pesma koju ja nisam pisao. Uzeli smo je baš zato što je toliko teška da Brena pokaže u stvari kakav je pevač. To je jedina pesma koju nisam pisao, Izraelac je radio. I od njega smo nazvali, kupili smo prava, jer jednostavno trebala mi je na albumu takva pesma da će se pokaže kakav je u stvari Brena. I Trilere koja je završila ovo se tačno je izvela onako kako i Brena uradila. Tako, Dragane. A to je vrlo slično originalnom izdanju. Dobro, okej. Na primer, pa dobro, ali u refrenu, ako zaista idemo u sitna crevca, mislim što sad možemo, ali evo, neka bude i da neću. Na primer, ono nam, nikad ni jednom nisi otpevala kako treba, kao što je pevala refrena. I gada nam... Pa da, zato što... Zato što je visoko, zato što nemaš Triler. Znači, razumeš o čemu govorim? Mogla sam ja to otpjevat, nego trenutno u momentu nije mi glas. Sve okej, ja sam te nahvalila. To je na drugom refrenu. Razumeš? Ali to je na drugom refrenu, to nije na prvom. Pa šta, pa isto smo i rekli. Pa jesi ti napravio za cecu neku pjesmu? Molim? Jesi napravio za cecu neku pjesmu? A da nije prepevana? A da nije? Prepjevana. Pa jedno 80, ja mislim. Svaka čast. Dobro, da čujem Đoleta. Kandidat broj 1, sećam se tebe iz prošlog kola, moju kandidatkinju si preveslala i tu nema šta da se kaže. Ovde si bila malo nešto indisponirana. To se vidi. Opet to da si pevač koji je super sa rasponom, nešto te je spustilo. Šta ti znaš? U svakom slučaju mislim da za tebe nema problema. Zašto sam se opredelio za Velida? Ma meni si bio presladak u celo ovoj priči. Međutim, pomenuše nos. Druga pesma, sve dok se nije završila solaža, ti si sve vreme bio sa onim svojim starim nosem. Pa posle te solaže u drugoj pesmi si grunuo i nosa tog nije više bilo. Prva pesma, super, navijam za tebe i svaka čast za prolaz. U prvom delu. Dobro, ja znam da ja uvek kad pričam o narodnjacima da ćete vi se truditi da ispadnem glup. Majstore, kad pričamo o roku ti se uvek umešaš i kažeš nije tako, ja sam roker najbolje znam. Ja kažem da sam čuo nos. Dobro, bit ćeš na televiziji, nema problema. I šta sad ja da izmislim toplu vodu posle pola sata priče? Uvek, a šta, kako da kažem, uvek ja kažem i teram dalje. Kad svi ispričaju i onda ja treba da... Počeli smo ovu emisiju, odmah si ti prva bila, pa u drugom paru si bila treća. I to je tad bilo. U trećem paru si bila četvrta i tek sad si... Mrtveno i crkveno što sam bila prvi put. Pa kaži šta misliš, ženo. Pa kažem isto što su rekli svi sad, ja sam samo ponavljam. Pa kaži šta misliš i da li... Tako je, Ceco, kaži joj. Pa kad tako da kažem, svi su već rekli. Bili ste po meni oboje odlični. Meni se dopala Nikolina. I prva i druga pesma mi se dopala. Eto, vidiš da imaš šta da kažeš. Ja uvek imam šta da kažem. Pa ne, kažem. Samo što me kasno pitaš. Za razliku od... Nikolina, meni si bila jako dobra. I u Breninoj pesmi i u drugoj pesmi. I po mom mišljenju si pokazala da i tu komercijalnu muziku znaš jako lepo da pevaš. I mislim da je to jako dobar pravac. Bravo. A Velid je neko koga ja mnogo volim i mnogo volim kako peva. I večeras si bio fenomenalan. Hvala lijepo, a vi znate da volim ja vas i Taškata. Naravno, veliki pozdrav za Taškata. Hvala ti, bio si odličan. Dobro, Mili? Nikolina, bravo, bravo, bravo. I prva i druga pesma, stvarno ti si jedan divan vokal s kojim se svašta može raditi. Ja mislim da baš to treba da podržavamo. Velide, čestitam na pobedi u preglasavanju. Hvala. Snežka? Hvala kolegama. Velide, bio si odličan. Ono na čemu smo radili, 80% si
iskoristio, poslušao, još tih 20 ćemo se potruditi u sledećem krugu da uradimo. I neka nam je Bog u pomoći. Kandidatkinji čestitam i želim sve najbolje u Baražu. Hvala od srca. Što da vam je Bog u pomoći, on je odličan kandidat. Može Baraž? Naravno. Naravno, daj sve od sebe. Želimo da te vidimo i dalje u takmičenju, da budeš ponovo sa Velidom, možda ne u paru, ali ko zna, da se zajedno takmičite u četvrtfinalu. Da, to će biti sjajno. Velide, možeš da štikliraš ovaj krug. Preostaje samo još onaj jedan kritičan naredni. Kritični, taj ja mislim da ćemo da ga sad sašijemo. Nego šta. Hvala lijepo. Snežana i vi, ne sumnjamo da ćete uraditi sjajan posao. Hvala, slobodni ste. Mi ćemo samo malo da predahnemo i nastavljamo odmah sa muzikom.